Bacaj treća mora. Jebe mać, vadimo od sve. I pakao, i ponore. Evo te onaj ko ti tade volan! Blagdan, sutra može. Neću. Neću još 5 dana. Posle 5-6 dana. Petar, subota. Podobram, Boro, kao u vas, da ne boli kurac. Boro, pazi sad na krivine kakvog smiva ga. Lauda će da smota to da savlada. Sad ću ja njega tamo. Koči! Polako, polako, polako. Treća, treća. Evo te onaj ko ti tade volan! Nemo čovjeke gaseve. Nemo je dobro to da se vidi. Ajde vam u krevet. U krevet, bre. Pazi, pazi. U krevet. Ruku ću mu sjeti. Bavio bre ruku bre u kvačilo bre, koji te kurac bre. Pa da se odu sajle bre. Pa izvadi. Ajde vamo malo da spavaš. Nećeš? Na sedištu. Pusti ga bre. Najbolje ga vam stavi. Neka ga. Dobro da ga polozi. Neka ga vam daš. Klip noga sam. Neka ga bre ne piću. Znam bre. Nećeš ti nada dođeš malo da odmoriš. Pa neću, ne mogu. Pa ajde. A kako ne možeš kad te ja nosim? Samo to da mi gotovo. Ajde. Malo da odmoriš, malo. Evo te onaj ko ti tade volan! Pa neće ti uzmemo prezi. Ajde Petlić. Jebo ti Milan Petlić. Ajde. Pa šta ti je sad rad? Ej, a što ga ne ostavite tu, nek se čovjek... Pa šta možemo da sedne, da legne bre u namo. Pa dobro, pitam bre. Evo ga zove Pera. U brazdu... Pusti prezu, jebala te prezu. Sole. Bora motorira. Dobro, da ide Jesi na brdu, Dejo? E, evo ga se Dina su, sad me zove. E, znaš mi je? E, ljudi, ajde. Sada ima. Pusti mene, jo. To sve mi je bolje njega nego tebe. Da, da. Sada ima. Jo! Nesi me i vojničku im. E to, to. Bak. Kada neko odmori pola sata ili 15 minuta će da ripi on.